Grad na Begeju posetila je delegacija Pokrajinskog ministarstva omladine i sporta. Poseta je radni sastanak delegacije Pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu na čelu sa Vladimirom Batezom i gradonačelnika Zrenjanina Čedomira Janića protekla je na obostrano zadovoljstvo i sa konkretnim dogovorima oko buduće saradnje i zajedničkih projekata. Sastanku su prisustvovali pomoćnik gradonačelnika Duško Radešić, Vinko Simeunović, koji je zadužen za projekte, kao i narodna poslanica Stojanka Lekić, dok je pored pokrajinskog sekretara kod gradonačelnika bio gost i Ljubomir Stanisavljev, nedavno imenovan za njegovog zamjenika. Gradonačelnik Janjić i pokrajinski sekretar Batez obišli su najstariju halu na Balkanu, legendarni Madison, novu halu sportova i gradski stadion u Karađorđevom parku. Pa ja bih se pre svega zahvalio gospodinu gradonačelniku što je odvojio vreme da nas primi u zvaničnu posetu. Imali smo jako kvalitetan razgovor gde nas je sa svojim saradnicama upoznao sa kompletnom situacijom što se tiče sporta i omladine u Zrenjaninu i naravno sportske infrastrukture. Iz nekog iskustva, pošto smo krenuli da obilazimo sve opštine i gradove na teritoriji autonomne pokrajine, glavni problem je sportska infrastruktura. Da li je dotrajala, da li neko ima ideje i neke projekte koje bi ostvario najbliže budućnosti, a mi smo hteli da upoznamo gradonačelnika sa onima šta mi planiramo da uradimo kao pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu, koji su naši planovi i ono što je sigurno i za njih bilo interesantno da u novoj organizaciji sekretarijata za sport i omladinu postoji sektor za infrastrukturu i to se pokazalo kao pravi potez jer je to ono što je, da kažem, ono možda i najveći problem u oblasti sporta. Tako da ja sam jako zadovoljan sa onim što sam ovde video u Zrenjaninu. Iz nekog prethodnog iskustva i posla na kome sam bio u Sportskom savezu Srbije, imao sam priliku često da budem ovde. Zrenjanin je grad sporta sa 180 sportskih klubova, sa ogromnom tradicijom, sa velikim šampionima, osvajačima olimpijskih, svetskih i evropskih medalja, tako da drago mi je što i gradonačelnik i njegov tim apsolutno podržavaju sport, jer gde ima razumevanja za sport, sport i u ovo današnje vreme koje jako teško uspeva i da preživi, a i ovde sam čuo i neke izvanredne ideje oko nekih projekata, oko realizacije i oko sportske infrastrukture i iz međunarodnih fondova, tako da mislim da stvarno Zrenjanin šalje jednu jako dobru sliku i sigurno da ćemo već koliko sledeće godine zajednički raditi na nekim stvarima. Da li ste igrali nekad u legendarnom Madisonu koju ste posetili? U Zrenjaninu nisam igrao, pošto nije imao mušku odbojku u moje vreme, tako da je što se odbojke tiče, da kažem, to bio jedan period pre mene, a u vreme kad sam ja igrao, ženska odbojka u Zrenjaninu, da kažemo, bila vrhunska. Izuzetno mi je zadovoljstvo bilo što sam danas bio domaćin pokrajinskom sekretaru za omladinu i sport i njemu i njegovim saradnicima i da sam imao priliku da prezentujem sve ono što mi radimo za razvoj sporta i omladinskih organizacija ovde u gradu Zrenjaninu. Naravno da smo veoma ponosni i na svoje klubove i na svoje sportske organizacije, ali veoma smo ponosni i na ono što radimo u oblasti infrastrukture. Samo da vas podsjetim da smo ne mala sredstva uložili za obnovu i rekonstrukciju našeg zatvora, pa posle i otvorenog bazena, da smo prošle godine otvorili novu sportsku salu u Aracu, da završavamo istu takvu i u Mihajlovu. Ove godine ćemo sigurno otvoriti novu sportsku, odnosno jedinu salu u Botošu, radimo impresivan objekat u Elemiru, salu za borilačke sportove u Kleku, ali naravno najveći projekat za koji smo ne samo mi zainteresovani, nego i šira sportska javnost ovde u zemlji, ja mogu da kažem, i šire paraolimpijski centar koji hoćemo da gradimo na terenu pored nadvožnjaka sportskom centru Partizan i to je jedan od kapitalnih projekata koji ne možemo sami, treba nam podrška pokrajine, treba nam podrška države i siguran sam
siguran sam da ćemo je dobiti. Danas smo evo ovde u Karađorđevom parku na našem stadionu za koji imamo takođe jedan veliki projekat zajedno sa Atletskim savezom Srbije. Hoćemo da radimo stazu, atletsku stazu ovde sa osam traka, odnosno osam staza, i to će biti dodatni stimulans i za atletske klubove u Zrenjaninu i okruženju, ali i mogućnost da pravimo velika takmičenja u toj oblasti. Jedan od najvažnijih projekata koje je grad Zrenjanin, pokrajinski sekretarijat i javna ustanova Sportski objekti dogovorio jeste rekonstrukcija Madisona, koji bi trebao da postane višestruko namenski trening centar sa tri terena i montažnim tribinama za odigravanje prijateljskih i prvenstvenih mečeva na kojima se očekuje više od 300 gledalaca. Po zadnjim informacijama, krajem septembra treba da krene rekonstrukcija Madisona. U pitanju je postavljena kompletnog parketa na tlo, bit će tri terena, multifunkcionalna sportska hala. Radovi bi trebali da traju po projektu od 60 do 90 dana. Iskreno se nadam da će što pred završiti, pošto će nama napraviti ovde malo problematiku sa rasporedom trenažnih procesa. Očekuju nas, znači, tri multifunkcionalna terena sa paravanima. U jednom trenutku možete da obavljate, tri kluba mogu da obavljaju svoje trenažne procese. Naknadno bi trebalo da se odradi još aneks prostorija i naravno slučajnice koje će se adaptirati iznad mokrog čvora. Koja je vrednost radova i kako se finansira? To bi trebali pitati od grada, ja vam mogu reći, znači dve trećine su IPA fondovi, jedna trećina grad, mislim da je vrednost nekih 30 miliona dinara. Postavlja se, znači, kompletno treba da odrade zaštitu gore na stubovima protipožarnu, dole će ići kompletan parket, bit će ti multipokretni paravani koji će moći se skidaju. Novac je odobren od Evropske unije da se sala adaptira za najam, za sajamski najam, da se adaptira hala, i jednostavno mislim da će nama to mnogo koristiti i jedva čekamo da se što pre završi, jer kažem, dosta klubova su korisnici i imat ćemo jedan period koji će morati svi da se strpe i da nađu neko alternativno rešenje dok se ne završi. Poseta visoke delegacije Pokrajinskog sekretarijata za omladinu i sport Zrenjaninu dovoljno pokazuje da, pored činjenice da nije sve kao pre 10 godina, grad na Begeju ostaje grad sporta, a opredelenje lokalne vlasti da pristojne pare za naše uslove uloži u sport može da donese bolji i zdraviji Zrenjanin, a to bi trebalo da nam je svima prvi i osnovni cilj.